Su godine, šta da radimo? Godine su godine. Ja kažem što više to bolje. Da, i to što kažete. Dobro. Znači, ok, stigli smo mi do 17. poglavlja dela apostolskih. Pa, ja ne znam, ne bih čitao, mislim... Ne bih čitao, dobro. Dobro, mislim, ja mogu da pročitam, da sam to spremio, ali kažem, više bih da pričam, jer mi se nekako čini da ovo što se dešava u 17. poglavlju, Pavlu u Solunu i Beriji, a zatim i u Atini, da je puno više tema koje mogu da se, znači izvukao sam 4 stvari gde se zapravo marginalizam kao takav jako lepo sreće, jer u ovom Pavlovom putovanju gde se on otisne, dakle u Evropu prvi put i gde stiže do centra, do Atine, nalazimo mnogo toga što je u naslovu ovog našeg sad serijala marginalizam u delima apostolskih. Ne znam kako vi kažete, ja ću tako da uradim. Važi, ti si glavni sa idejama, nemoj da ih sad sputamo. Ok, pa dobro, zato što Pavle sada dolazi da bi prepričao o čemu se radi, Pavle dolazi u Solun, dolazi kod ljudi koji su Jevreji u sinagogu i sad priča on njima o Isusu, da je Hristos i da je on tamo, znači da je on ostvarenje i da je trebao da postrada i tako dalje i tako dalje. Međutim, ne bude baš dočekan na adekvatan način. Pa sam ja tu malo sam pripremio, zapisao sam kao prvo Pavlova pozicija kao propovednika na margini. Pavle je bio apostol koji je često delovao na margini dominantnih verskih, filozofskih i kulturnih struja, a u 17. poglavlju vidimo da se suočava sa nerazumevanjem i otporom, posebno među judejskim vođama u Solunu. To je zapisano u delima 17. poglavlja od 5 do 9. Njegova poruka o Isusu kao Mesiji izazvala je nemire, jer se njegova poruka se nije uklapala u ustaljene religijske norme. Ovo ga stavlja u poziciju marginalca, nekoga ko donosi novu, za njih subverzivnu ideju koja preispituje postojeće strukture. Ja sam ovo stavio kao jedan siže, znači kao nešto što mi je jako značajno za ovu našu priču, jer Pavle tamo nije išao da stvara novu organizaciju. Ne. Pavle je išao da, čitajući pisma u sinagogi, govori ljudima o ostvarenju njihovog čekanja. Dakle, nije njegova namera bila da on subverzivno deluje na zajednicu, nego da zajednicu pokrene, da zajednicu izmesti iz nekog dotadašnjeg čitanja, sve isto prevrćemo, sve isto šuplje prazno. Dobro, sad ja to kažem, to je moja interpretacija šuplje prazno, za njih to nije bila šuplje prazno, nego obredno-ritualna praksa i tako dalje i tako dalje. A zapravo poenta čitave priče je bila u tome da je on kroz taj sled koji ide, jer razvoj se zaustaviti ne može, kroz taj razvoj, ko vi i ja sada vi i ja radimo nešto što ja ne znam da li su na ovaj barem način na našim prostorima ljudi radili. Gledamo u dela apostolska na drugačiji način, kao marginalistički, kao nešto što za mene ima izuzetni smisao i što ćemo na neki način krunisati konferencijom koja se zove marginalizam u religiji, filozofiji, nauci i umetnosti. Tako da u ovoj čitavoj priči mi vidimo da taj nastavak, da taj sled, ali ne sled radi sleda i nastavak radi nastavka, nego na osnovu čitanja i događaja spajaju se jedno u Pavlovom propovedanju i da zapravo i tumačenju, i da zapravo u tome je ležalo nešto što je kasnije postalo hrišćanstvo. Tako da mi je jako to značajno da se primeti da njegova namera nije bila nikakvo razdvajanje ljudi unutar sinagogije, da barem tako ne piše nigde u tekstu, nego čitanje i tumačenje. A onda su se ljudi delili na one koji su spremni da razmišljaju, da kažu da je to njima u redu, da ih vodi duh ili kako god se izrazili, a i ovi drugi koji su se držali tradicije, ovako se vode razgovori, ovako se razmišlja, ovako je Bog i tako dalje i tako dalje. Tako da i vi i ja dođemo mu kao neki lagani pioniri, mada nismo baš za pionire, tako nečeg što je malo drugačije čitanje ovog teksta. Eto, to mi je bilo važno kada je Solun u pitanju.
Da, vidiš i Solun i Atina i ti gradovi grčki, tu je filozofija cvetala, tu je bio jedan ovako demokratski svet, za razliku od Sparte. Ne vidimo da su bili u Sparti, tamo je bilo opasno. Da, to nije Tamo bilo. bi nastradali baš. Ali ovde vidiš sada, kaže, uzevši neke zle ljude od prostoga naroda i sabrevši četu, uzbuniše po gradu i napadoše na kuću Jasonovu i tražahu ih da izvedu pred narod. Znači, vidiš kako se ne prihvata. Znači, da su bili u centru i da su bili mainstream, dobili bi aplauz, a ovako dobili zle ljude koji su ih napadali i protivili se, tako? Kako, sve žive autokrate na planeti Zemlje ništa nisu izmislile novo. To postoje kad postoji sveta i veka, evo ga zapis ovde. Uvek je postojalo to spinovanje, to laganje, to petljanje, to muljanje, te pretnje, ta igra moći, sile i tako dalje. Evo i kod nas i u zadnje vreme se dešava slično to, ali kod nas se manje više na 20 godina tako nešto 30 koliko već dešava, tako da tomu dođe nešto kao istorijski sled. Tako da, i to će se uvek dešavati. Ali mi je jako značajna ovde pozicija jednog marginalca koji je svestan šta radi. On naravno da zna da postoje mesta gde će biti opasno, već je to doživeo. I sad, koliko je on imao petlje da se sretne sa izazovom, toliko je bio zreo njegov ego. Jer po Hartmanu, ako se ja dobro sećam, Ivan Nastović citira baš Hartmana koji govori o 7 pokazatelja zrelosti svesti. Jedna od tih pokazatelja zrelosti svesti je adaptivna funkcija ega. Kako se ego adaptira? Ideja koja je suština marginalizma o kojem barem vi i ja pričamo, dakle osluškivanje ideja na margini svesti, i njeno praćenje zahteva određeni stepen i hrabrosti. Znači, u slučaju vaše i moje. Dobro, vi se držite teološkog, ja odlazim od toga i ulazim u psihoterapijsko polje, a ipak je to moje polje delovanja, samo što je istina psihoterapija baš u delima apostolskim, to i nije baš uobičajeno mesto za psihoterapiju. Kao što nije bilo ni u evanđeljima, ni u Jakovljevoj poslanici, ali ja to tu vidim, pa sad kako god to ko shvatio. Tako da poenta priče je Pavlova spremnost da se sretne sa izazovima, ali i zdrav razum, pa kaže, nećemo u Spartu, pusti smo onoj ludaci, pusti, nećemo tamo da idemo. Ili kad kaže, treba se sklonimo odavde, mislim, nije to nikakva vrsta fanatizma, nego promišljanje na osnovu adaptivnog svojstva ega. I on to zapravo i radi. I to je fenomenalno. A spinovanje i propagandistička mašinerija, to funkcioniše od kad je sveta i veka besprekorno, ima 11 tačaka Gebelsove propagande, ja sam to radio kao rad na komunikologiji masovnih medija kod Marija Plenkovića, gde sam analizirao Miloševićevu propagandu, koji je to sve, znači svaka propaganda ima svoje tačke, logiku i tako dalje. Tako su i Jevreji počeli da koriste tu propagandu, kao na primer, sav svet uzmutiše. Pazi, to je odmah kvalifikacija, sav svet, generalizacija. Ko će normalan da stoji pored takve konstatacije i da kaže, pa dobro, vidiš, ajde da ih čujemo, nego odmah se stvara za i protiv, projekt kontra koja na kraju u suštini odvuče ljude od smisla. Više nije bitan smisao, nego za koga si. Znači, više nije bitno o čemu se radi, nego ko šta kaže. Onda tu više nema, jer kako se kaže u našem narodu, đavo niti ore, niti kopa. Pa onda ubaci se tako premisa neka koja postane konkluzija pre nego što se trepne očima. Tako da, eto, to mi je bitno kod Solunjana. Da, to što si kazao, ja bih rekla da mi nismo psihologiju izmislili. Mi možemo sa savremenom psihologijom, koja je mlada nauka, da tumačimo događaje koji su se bilo kad desili i principi su isti, ljudska duša je ista, komunikacija, odnosi
i samo ih sada novom terminologijom zovemo. I ja ne znam te principe propagande, iako smo učili u psihologiji propagandu, ali sada baš... I ja sam zaboravio, to je bilo o 95. kad sam živeo i radio u Hrvatskoj. 95. posle Oluje sam otišao u Hrvatsku i tamo sam živeo i radio, ali i završio komunikologiju, ali je poenta čitave priče da se, to je polagao komunikologiju, ali je poenta da propagandistički principi postoje, znači kao takvi, i da svaka uspešna propaganda ima između ostalog i te klauzule koje je nauka razradila, jer što se kaže, sve oko nas postoji, samo je pitanje da li smo mu dali ime, to je da li je otkriveno kao takvo, a sve postoji već. Da. Vidiš kako ima ljudi koji to prepoznaju, iako nisu ništa učili, ni znaju komunikologiju. Sećam se ja u Kruševcu, kad je ovo počela korona, pa maske, pa tamo nešto. I sad došao jedan čovek i na onom vašaru ja stojim s jedne strane, a on s ove druge kaže, da vam kažem, gospođo, nemojte to da verujete, to je sve propaganda. Da. Tako da ima psihologa prirodnih, ovako nadarenih prirodno, da kroz marginu svoje svesti osete nešto intuitivno i onda pročita, zna da je manipulacija, zna da prepozna nečiju laž i šta ja znam. A mi to, što se tiče psihologa školovanih, mi to onda znamo kroz nauku, kroz nauknu terminologiju i kroz neke klasifikacije, ali ne mora da znači da je intuitivno, nego iz znanja, a ne iz intuicije i neposrednog prepoznavanja. Da. Onda posle toga, Pavle, kažite. Da li si čuo, da li si čitao to istraživanje da kroz naučnu psihologiju koju mi ovako prođemo, da nekako malo izgubimo intuitivno neposredno saznanje, nego kroz filtere nauke i znanja tog mi onda prepoznajemo, a ne kroz intuiciju i empatiju i neko saosećanje. Da li ja to pamtim ili sam izmislila? Ne, meni to savršeno odgovara sa onim da mnogo znanja nadima, odnosno mene to podsjeća na te Pavlove reči, da znanje zapravo bilda ego na loš način. Da. Jer ima istraživanja koliko koja struka, bilo istraživanje psihologa, psihijatara i tih koji rade, pa onda nastavnika. To sam pisala 2009. godine, pa po sećanju da stepen empatije se smanjuje sa tim znanjem koje se umnožava i onda, na primjer, kad dovedu pacijenta na psihijatriju, tad sam radila na Institutu za mentalno zdravlje i onda sam čula od kolega, kaže, mi nemamo taj osjećaj da prepoznamo kad neko dođe da je on duševno bolestan, nego kaže njegova okolina, obični ljudi na ulici, u porodici, oni ih prepoznaju, pa ga oni dovedu, pa nam oni kažu šta je i onda mi kroz tu klasifikaciju nemamo u tome, to se sećam da smo tako radili, pa onda evo to dobro si kazao da je i u Bibliji tako kazao da znanje nadima, da znanje zapravo ne daje nam tu ravnotežu neposredne naše duše, nego predimenzioniran racionalni korteks. A ovo potpuno odgovara sa onim ko je moj bližnji, kada dolaze farizeji, sadukeji i onaj Samarjani. Dakle, ova dvojica su jako školovani, ova prva dva, ovaj treći Samarijan kao pežorativno onako, pa mu baš on pomaže zato što ima empatiju, a ova dvojica imaju pravila i znanja. Ali mi se to uklapa sa ovim što je u 17. poglavlju, u Bereji. Oni nisu bili, Solun je Luka, Soluna Bereja je manja u odnosu na Solun i sad ovi su u Solunu bili tako čistunci, puritanci tamo, što ja čitaš kako ti hoćeš, nego kako su naši oci tako pričali i sad ćeš da dobiješ i po dupetu ako budeš nastavio to. Ali u Bereji nešto kontra, pa ja bih sad da pročitam taj drugi segment koji sam pripremio, jer u Bereji je primer sad kontra, otvorenost prema marginalnom. Kaže u Bereji, a to je u delima apostolskim od 10. do 12. reda, Pavlova poruka je primljena sa otvorenošću.
Berejani se opisuju kao plemeniti jer su istraživali pisma kako bi proverili istinitost Pavlove poruke. Ovo ilustruje kako marginalne ideje mogu postati deo šireg razumevanja kada su pristupi sa radoznalošću, spremnošću na promenu koji je princip u samom srcu marginalizma. Dakle, ono što, barem mi pričamo, vi i ja u ovome, je to da se istražuje, da se osluškuje, jer ja kao psihoterapeut sam pozvan na bavljenje pojedincom, ali pojedinac mora naći taj put u sebi, ne više u onome spolja, naročito to ćemo čitati kod Latinjana, ne više u tome spolja šta se dešava oko nas, šta se dešava u okolini i tako dalje, nego šta se dešava u nama, koji je to put unutra, jer se to čini kao jednostavnim, a to je sve, samo nije jednostavno, i tako dalje, i tako dalje. Umesto toga, ljudi su uglavnom orijentisani na neke principe, rutine, na nešto što se i ne pitaju koji je smisao svega toga, nego eto, uzima se zdravo za gotovo i podrazumeva se, a ne bi trebalo, što je takođe jedna od stvari koju marginalizam kao takav zastupa, proveravati, ispitivati, pa ako ja pijem čaj, a ne osjećam ništa, što ne osjetim, jel mi prija taj srk čaja koji zaloga i hrane, da li mi prija, što je to problem pitati se, da se ne bi svelo na fiziološku radnju bez smisla i značaja, odnosno samo hranjenje kao zadovoljavanje fiziološke potrebe, zašto ne bi uzeli nešto što nam prija, malo kasnije ćemo pričati o susretu sa dve filozofske škole, sa stoicima i sa ovim, kako se zove, epikurejcima, kad je bio u Atini. Pa epikurejci su zaslužili za nastanak hedonizma i tako dalje, a Pavle govori o nečem skroz drugom, o tom odnosu unutar sebe i nekom ličnom Bogu spasitelju i nečemu što je put unutra da bi se stvorilo razumevanje nečega što se do tada nije znalo. Ne može se stvoriti razumevanje od do tada nepoznatom na osnovu starih stvari. Kako? Tako da ovde u Bereji imamo totalno drugačiji pristup i to je samo potvrda da kada su ljudi spremni da čuju i da razmišljaju, dakle staviti prst na čelo, mislim nije ovo čelo, ovo je čelo, znači onda od toga može nešto da bude kao što imamo ovde u primjeru od 10. do 12. reda. Dobro, ima veze sa open mind ili otvoren da čuju i da proveravaju. Vidiš, što me podsjeća, kaže ovde, ovi pak bejahu plemenitiji od onih što žive u Solunu. Oni primiše reč sa svim srcem i svaki dan istraživahu po pismu, je li to tako? Dakle, oni su Stari Zavet uzeli, čitali, istraživali da li je to tako i onda, kaže, tako verovaše mnogi od njih i kako je to dobro kada ljudi istražuju. Evo, na primer, ali oni su ostali na margini, iako su istraživali u odnosu na celinu društva u kome su bili. Na primer, sad čitala sam dosta o bogomoljačkom pokretu, kad je došlo Sveto pismo u njihove ruke, kad je odštampana Biblija, ti ljudi su čitali i proveravali i znači tražili od sveštenika da im priča, on neće, oni uzmu pa sami čitaju i propovedaju. Ali stvarno me podsjećaju baš na ovu grupu da su proveravali, čitali, pisali i verovali. To nisu čekali da im neko kaže, nego su sami povedeni pisanom rečju, kad je već imaju, ajde zašto da ne čitaju. Da, to je ono što je kad imaš dato ti je, a ne obraćaš pažnju na to što ti je dato, jer se stalno držiš jednog te istog. Nezgodno je, nama ljudima nije data statičnost ni u kom smislu, a da se statičnost može održati kao zdrava. Jer ako sprečimo razvoj, ako se ne razvijamo non stop, razmišljamo, promišljamo, nešto će se desiti, jednostavno zaustavit ćemo se pa će se dešavati simptomi kakvi god. Znači, ne zaustavljati razvoj. To je ono što bi kao psihoterapeut poručio svakome ko sluša, gleda ili bilo šta čita od onoga što vi i ja radimo. Dakle, ne zaustavljati razvoj, razvijati se.
i prolaziti kroz neprijatno, suočavati se i tako dalje. Na taj način je čoveku dato, i to piše u 3. poglavlju 1. Mojsijeve, kada je Gospod rekao Adamu šta ga čeka sa znojem lica svoga ješćeš, sad taj znoj možemo shvatiti u bukvalnom smislu kao znoj rada, ali možemo shvatati i figurativno kao oznojiti se da bi stekli ono znanje. Dakle, bez muke nema nauke, samo figurativno rečeno. Ili kako narod kaže, da se zagreje stolica. Da se zagreje stolica. E sad, u Atini se dešava značajna stvar. Pavle je bio kakav je bio i sreće se sa epikurejcima i sa stoicima. Ja bih sada pročitam ovo pa bih da nešto prokomentarišem. Dakle, na Areopagu u Atini, a to je dela apostolska 17:16 do 34, Pavle se suočava sa epikurejskim i stoičkim filozofima koji ga isprva doživljavaju kao čudaka, to je zapisano u 18. redu. Oni ga nazivaju pripovedačem tuđih bogova, što pokazuje kako njegova ideja o nepoznatom bogu dolazi sa margine dominantnih grčkih, religijskih i filozofskih tradicija. Međutim, Pavle koristi ovaj marginalistički položaj da bi povezao svoju poruku sa njihovim kulturnim okvirom, citirajući njihove pesnike, to je njihovog pesnika, i prilagođavajući svoj govor njihovom jeziku i razumevanju. Ovo je primer kako marginalizam može postati most između različitih svetova. E sad, ono što sam hteo da dodam, ovi stoici, osnova ih je Zenon, vrlo stara škola, 4. vek, od 2. do 4. pre nove ere, ako se ja dobro sećam i tako dalje. Oni su imali osnovni moto život u skladu s prirodom. Mudar čovek živi u skladu sa prirodom, sopstvenim razumom, jer tako postiže mir duše. To je za njih bilo tako i nekako su govorili da tu treba biti najznačajnije su vrline razumnost, pravednost, umerenost i tako dalje i tako dalje. Znači, jedna onako ne talasaj škola. Ne talasaj i pusti ljubav, strast, mržnju, strah, bol, to mislim, to gledaj da ta tvoja sinusoida bude blaga. I oni su, dobro, ja sad ovo minimalizujem, to mnogo je tog znanja koje je Zenon i posle Zenona svi koji su formirali. Sad, za razliku od stoika, znači, koji su govorili o vrlini kao jedinom dobrom, imamo ove epikurejce koji su, znači, iz kojih je nastao, kako rekao malo pre, hedonizam između ostalog. Oni su, bili su prilično kosmopoliti, znači, jednostavno uključivali su žene, robove i tako dalje, ali su oni, zabranjeno bilo jesti meso i tako dalje, ali su oni gledali da to uživanje bude nekako središte te stvari i ako se ja dobro sećam i atomizam je nastao, tako da atomizam i hedonizam smo mi sreli krajem 20. i u 21. veku, atomizacija društva, usitnjavanje, a hedonizam, kako god ga mi tretirali, hedonizam kao uživanje, to je Instagram život, Instagram prikazivanje života, osmesi, sve svuda, cveta na sve strane. I sad dolazi jedan Pavle koji govori o nečem drugom. I sve je to bilo nekako u redu što je Pavle pričao, što je, on se nije uklapao u njihovo, a oni ga razumevaju po onome što oni znaju. Tu imamo ono, dakle, oni gledaju i svoje pozicije, ovo malo pre što ste vi pričali, znanje, jel? I sve je bilo, i ajde Bože pomozi, dok nije pomenuo vaskrsenje iz mrtvih. Kad je pomenuo vaskrsenje iz mrtvih, tog trenutka priča se, jedni su kako se ono vaskrsenje, jer oni su orijentisani na prirodu, znaju šta je iz obe pozicije, mislim, govori se o prirodi, o prirodnosti, život u skladu s prirodom i tako dalje, a Pavle govori o vaskrsenju, a drugi kažu, slušaj, čućemo te drugi put. U fazonu, mislim, ok, zaluto si ovde i malo smo izgubili vreme i u redu je. Ali Pavle je ostao dosledan, naravno, sebi. Jer samo tako možda će ga neko čuti, možda će neko reći, čekaj pa stani, ajde da pitam ovog čoveka malo preciznije i bolje šta on to priča. I otuda dolazi ova moja 4. tačka, poziv na ispitivanje i promenu, Pavlova poruka o Bogu koji ne prebiva u hramovima i koji traži od svih ljudi da se pokaju, a to je u delima od 24. do 30. reda, izaziva temeljno preispitivanje ustaljenih religijskih i kulturnih normi. Ovo je suština marginalizma.
preispitivanje, dakle. Prepoznavanje ideja koje dolaze s margine i njihovo integrisanje u širi proces promene. Jer ako toga nema, onda je sve uzalud. Ako nema preispitivanja, onda ćemo i dalje stres smatrati dežurnim krivcem za sve, iako je stres u nama, onda ćemo i mi sami izgovarati, slušaj, samo isključi stres i što je glupost, ne možeš isključiti napetost u životu, ali ne mora da te ubije ta napetost, a i ne može život proći neoštećen. Tako da Pavlova poruka je ovde prilično moćna i marginalistička i ostaje u svojoj istini, znači, a ostaje prisutna. I samo još da ja zaključim ovo sve skupa što sam pripremio, u 17. poglavlju dela apostolskih marginalizam se manifestuje kroz Pavlovu hrabrost da deluje na granici prihvatljivog, njegovu sposobnost da prepozna otvorene umove poput ovih Berejanaca i njihovu inovativnost u prilagođavanju poruke u Atini. Ovaj narativ podsjeća nas da su ideje s margine često one koje pokreću promene i donose novo razumevanje što je ovo naše, odnosno vaše i moje, zalaganje za uvođenje, odnosno za marginalistički način života. Eto, ja sam to u 17. poglavlju na ovaj način. Dobro. Evo samo da ne propustimo da bude kao neka vrsta stiha biblijskog, kaže: ne gledajući dakle Bog na vreme neznanja, sad zapovedam svim ljudima svuda da se pokaju. Eto ti promene, da i filozofi, vidiš, oni su se bazirali na tom panteističkom pogledu na svet i evo i danas na ateističkom i teško da ima i religioznih naravno, ali ključno pitanje hrišćanstva je bilo vaskrsenje i zato su se oni tu i mnoge verske grupe nisu verovali u vaskrsenje, među Jevrejima je bilo takvih grupa, a eto hrišćanstvo je na tome gradilo svoju veru, jer da Hristos ne ustaje iz mrtvih, uzalud vera naša, kaže apostol Pavle, i zato je to bila ključna vest koju je on nosio. Da. To je ono što je novina bila u to vreme i to je ono što je bilo jako značajno, Pavlova usmerenost i odlučnost da propoveda Boga, Hrista, što je bila u ovom kontekstu, u ovoj terminologiji koju mi počinjemo da koristimo, marginalistička stvar u odnosu na mainstream do tadašnji i postojeće alternative, bilo nešto drugačije na osnovu ideje koja mu je pred Damaskom došla i onoga što je čuo i video tada kada se sve to skupa dešavalo. Da, tako i bila je i dugo vekova je bila dok nije uzeta na drugi način. Da. Ali uvek je, Vladika Nikolaj napisao jedan tekst o Hristovoj manjini. Jako dobar, ima i snimak taj, mogu ti poslati. Nisam pronašla u literaturi, ali sam pronašla ovako u pismima o Hristovoj manjini. Dakle, uvek je Hristova manjina na margini i možda po onim rečima, ko hoće pobožno da živi, bit će gonjen. Ako su Hrista gonili, gonit će i one koji u njega veruju, tako da se to podrazumeva i uprkos tome apostoli se radovali da propovedaju, a i batinama kad ih nisu primali, nisu ih uzimali za nešto loše. To je ono što se, ako isključimo taj oblik fizičke agresije, to je ono što se u psihoterapiji podrazumeva kao promenu odnosa prema problemu. Problem je isto što i prilika. U srpskom jeziku to nije sinonim, ali za mene psihoterapeuta jeste. Jer svaki problem, iako nije prijatan, je prilika. Zato što valja nam promeniti odnos prema prijatnosti. Na kraju krajeva znamo sve što je prijatno, to jest ukusno, ume da bude i štetno. A ove neke manje ukusne stvari, one mu dođu ko zdrave. I tako dalje. Znači, isto tako i za dušu. Sve što je prijatno, pitanje je do koje granice je zdravo, a posle koje je veoma štetno.
Tako da imamo zadatak, a to je da vaspitavamo svest, da bismo oblikovali sopstveni id, da imamo šta da pokažemo kad se vratimo kući. Da nam je kuća. Gore. Dobro. Lepo, Petre. Eto. A to je vanzemaljski deo u nama i ne treba tražiti vanzemaljce teleskopom, nego u sebi. Ali ne u onom smislu s pipcima, nego u onom smislu duša od ovoga sveta nije, jer kad bi bilo od ovoga sveta, bilo bi mesto gde bi se duša nalazila. Tako mesto ne postoji. Dobro, onda je u nama, carstvo nebesko u nama. Je. I lepo, neka je. Da uživamo. Još malo. Pozdrav Zorice, pa se vidimo, onda ćemo još vidjeti šta se desi. A ja se vidimo u sledeću nedelju, ako Bog da, iako mi imamo koncert i imamo goste u sledeću subotu i nedelju, ali nadam se da ćemo se vidjeti, ako ne, naćemo već neko vreme. Da, naći će se ujutru, još niste počeli da pevate. To tad. Ništa, pozdravljam vas i sve najbolje, hvala vam puno. Takođe, prijatno.